Od tebe, Suljo, boljeg čovjeka nema. Ti si čovjek, moj brat. Volim te. Samo tako, ljudno. Meni niko pričat ne može. Jel bila udavata? Jel bila udavata? Jel vaka, jel naka, se nija, gore, ja. Dole. Jednu stvar znam. Meni u ovoj čaši neće pričat niko. Niko. Od tebe, Suljo, boljeg čovjeka nema. Volim te. Ti, Suljaga, pravi čovjek. Ja tebe volim najviše. Ti iz ljudna. Brat moj, Suljo, zapamti. Ova legenda će njima pokazat svima. Znači, kompletno selo. Ja. Ti si moj brat. Amo, voli. Ajmo, majko, rano je. Rano je za tugu. Ajmo, kući. Ajde, kući je. Opa. Brzavo. Moj oku je. Op, stani. Ovo je najbolje. Idemo kući. Stani. Stani. Nemanja. Nema je, hamide. Nema, hamide. Efendija, čega? Pjanis! Jedno pitanje. Selam Aleć. Pa šta je, hamide, dragi, u čemu je problem? Samo, pardon, prosti. Prosti. Ali, Efendija, selam. Kako je? Dobro je, kako je. Jedno pitanje, mi smo osvali ovdje da pitamo nešto. Može. Ma može, Hamede, samo reci, može i dva. Ovako, mi smo čuli da ovdje imaju momci, ljudi koji ne klanjaju kao mi. Eto, ne klanjaju kao mi. Upravo si, ko vi ne klanjaju sigurno. Ja sam ti bolan rekao sve da je pod kontrolom. Umet, pod kontrolom sve, kod Efendije. Upravo si, brate, idemo, mujo kuje, konja povijese.